Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirot, regionalne televizije Pirot, i večeras ćemo vas podsjetiti najvažnijih događaja danas i najaviti one koji će se dogoditi sutra, ali najpre da pogledamo vesti dana. Aktivisti grupe Odbranimo reke Stare planine traže moratorijum na izgradnju mini hidroelektrana. U planu sanacija puta ka Toplom dolu. Carevo novo odelo uskoro u Pirotskom pozorištu. Tigar Tires vas sa partnerima i prijateljima poziva na 5. jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti. Usvajanjem zdravih navika smanjujemo rizike po naše zdravlje. I zato kažu zdravom telu zdrav duh. Mališani, družite se u Tigraonici, crtajte Čilim zdravlje i pratite stope u poligonu iz Mašte. Do zabavne igre, probajte gimnastiku i atletiku, šuterajte na koš i osvojite mnogo poklona. Čekaju vas novi drugari, Tigrić, Spajdermen, Gusar i Zvončica. Čekamo vas na 5. jubilarnom danu zdravlja i bezbednosti. Prijavite se za šetnju dobrote, jer za svaki pređeni kilometar Tigar Tires donira sredstva gradu. 14. septembar od 11 do 17 časova, zajedno za zdrave stilove života. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Gostujući na televiziji N1, aktivista grupe Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Jovanović Ćuta je rekao da će od predsjednika Srbije na sastanku koji je zakazan za 29. septembar u 14 sati u predsjedništvu Srbije tražiti moratorijum na izgradnju svih mini hidrocentrala i preispitivanje svih postojećih lokacija za mini hidroelektrane. On je također rekao da će, ukoliko sve budu izgrađene, Srbija prvi put u istoriji imati ekološke izbeglice. Investitor za izgradnju mini hidroelektrana u selu Topli Dog, gde danima protestuju aktivisti, Dragan Josić, ponovio je da ima sve potrebne dozvole za izgradnju derivacione mini hidroelektrane na ovoj lokaciji. Aktivisti su za 21. septembar najavili veliki protest u Pionirskom parku u Beogradu. Zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović je, gostujući u jutarnjem programu televizije Pirot, rekao je da je u planu gradske uprave sanacija puta ka Toplom dolu i očekuje pomoć države. Gradska uprava raspisala je tender za izradu projekta za sanaciju klizišta na putnom pravcu ka Toplom dolu od Mrtvačkog mosta u dužini od oko 200 metara. Iz budžeta grada za izradu projekta izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Prema rečima Vidojka Panajotovića, zamenika gradonačelnika Pirota, reč je o ozbiljnom poslu na sanaciji puta, na kom se zbog strukture terena pojavilo nekoliko klizišta. Mi smo već raspisali javnu nabavku za projekat. Taj projekat... To je kompleksna situacija tamo. Znate, ranije je to minirano, pa je razbijena ta stena, pa non stop proleće dolazi, pa padaju ogromne stene na putu, da je već klizište napravljeno dole, i mi ćemo to normalno s pomoć države da pokušamo da ga saniramo. Znači, sad u fazi je otvoren izrada projekta, a to mi nemamo tu operativu ovde, vjerojatno sa strane ćemo neka kuća raditi to, i mislim da ćemo to u skorije vreme da saniramo, jer šteta je za ono lepotu, stvarno. Ono je prirodna lepota koju moramo iskoristiti. Tu je Zavojsko jezero, tu je taj kanjon Temštice, tu je Topli Do, s leve strane je gore Babin Zub. Putni pravac do Toplog dola je u ingerenciji lokalne samouprave. Nalazi se u samom kanjonu reke Temštice. Specifičnost rekonstrukcije ovog putnog pravca je nepristupačnost teškoj mehanizaciji. Put je do sada nekoliko puta obnavljan. Ovih dana govorili smo o porodičnom danu bezbednosti koji će u subotu organizovati kompanija Tigar Tires u sportskoj hali Kej, a ovom događaju prethodile su i brojne manifestacije koje promovišu zdrave stilove života. Kompanija sutra u hotelu Analux organizuje konferenciju o zdravlju i bezbednosti na radu pod nazivom Zdravi ljudi i zdrave mašine, koji će prisustvovati predstavnici Privredne komore Srbije i kompanija iz cele Srbije.
Kompanija Tigar Tajers 14. septembra organizuje peti jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti koji promoviše jedan od važnih segmenata rada našeg privrednog giganta, bezbednost na radu. Gostujući u televiziji Piro, direktor fabrike Tigar Tajers Igor Zemit kaže da je osnovna ideja za organizovanje jedne ovakve manifestacije, koja je izašla iz okvira fabrike, proistekla iz same misije Michelin grupe. As you know, we produce tires. Kao što znate, mi proizvodimo gume, a također znate da su gume ključni bezbednosni element svakog automobila. Zapošljavamo 4000 ljudi i nama je veoma važno da oni rade u bezbednim uslovima. Ja duboko verujem da bezbednost ne prestaje onog trenutka kada uđete u fabriku. Ne završava se ni kada iz nje izađete. Upravo iz te teze proizilazi sledeće. Potrebno je negovati bezbednosnu kulturu, da primenjujemo osnovna pravila bezbednosti na radu, da o tome govorimo i van radnog mesta, kao i o zdravlju i da to delimo sa svima u Pirotu. Kompanija Tigar Tajers deo je Michelinovog sistema. U svetu radi oko 80 fabrika. Zemit napominje da je sigurnost jedan od prvih kriterijuma koji moraju biti ispoštovani kada se najpre radi plan rada. And you know, safety is... Kada želimo da govorimo o fabrici, bilo gde u svetu, rezultati na polju bezbednosti, rezultati u segmentu uticaja na sredinu, uslovi rada su primarni. Mi ulažemo značajno vreme, energiju, sate rada, novac da obučimo naše ljude, da unapredimo uslove rada, mašine. To nije opcija, to je deo kulture rada Michelina. Da pojednostavim, ja to zovem nastalo u Tigar Tajersu. Mi smo ga oblikovali, stvorili, ali je glavna ideja u skladu sa misijom Michelina. Deo programa petog dana zdravlje i bezbednosti na radu je konferencija o zdravlju i bezbednosti na radu pod nazivom Zdravi ljudi, zdrave mašine, koje će prisustovati predstavnici Privredne komore Srbije i kompanija iz cele zemlje. Ovde će Tigar Tajers predstaviti javnosti i rezultate posvećenosti ovoj temi. Tokom prethodne tri godine sveli smo broj nezgoda na poslu na dve. Smanjili smo broj, povećali bezbednost na poslu. Svake godine potrošimo oko pola miliona evra na segment bezbednosti. Ova godina je posebna jer smo izdvojili 1 milion evra za unapređenje bezbednih uslova rada i za obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad naših zaposlenih. Trudimo se da ih i dalje unapređujemo. Svečano otvaranje centralne manifestacije petog porodičnog dana zdravlja i bezbednosti je u subotu 14. septembra u 11 sati u Hali Kej. O ovoj temi, ali i o svim aktivnostima koji prate peti jubilarni porodični dan zdravlje i bezbednosti, govore vodeći ljudi kompanije Tigar Tajers, Igor Zemit, direktor fabrike Tigar Tajers i Piotr Sokol, menadžer službe bezbednosti i zdravlja na radu. Emisija Gost u studiju na programu i u 19 sati posle Hronike okruga. A vezano za porodični dan bezbednosti jeste još jedna informacija, u pitanju režim saobraćaja tokom porodičnog dana zdravlja i bezbednosti. Tokom održavanja ove manifestacije u subotu od 8 do 17 sati u neposrednoj blizini Hale Kej biće izmenjen režim saobraćaja. Od raskrsnice Takovske sa Ustaničkom do raskrsnice sa ulicom Kragujevački oktobar biće potpuno obustavljen saobraćaj za sva motorna vozila u delu Takovske ulice. Pristup motornim vozilima biće zabranjen u Takovsku ulicu iz Jefimine i ulice Jovana Skerlića i svih ostalih pristupnih krakova. Delimično će biti obustavljen saobraćaj na Ljubavnom mostu i na obe strane Keja od Ljubavnog mosta do Železničkog mosta preko Nišave. Nedavno je kompanija Gomex otvorila objekat u Pirotu, a sutra ova kompanija svečano otvara svoju drugu radnju u Pirotu u ulici Save Kovačevića broj 3. Svečano otvaranje u 9 sati. U 12 časova i 30 minuta prisustvuje generalni direktor i vlasnik kompanije Gomex Goran Kovačević i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Vreme je i za gosta, a danas o aktualnoj situaciji u Narodnom pozorištu sa direktorom ove ustanove kulture Gradimirom Filipovićem razgovara kolega Denis Ranđelović. U
U Narodnom pozorištu Pirot počela je nova sezona i šta sve ljubitelji pozorišta mogu da vide do kraja ove sezone 2019-2020. godine, u narednim minutima razgovaram sa direktorom Pirotskog pozorišta Gradimirom Filipovićem. Direktore, hvala vam na vremenu. Prekinuli smo jednu od proba za prvu predstavu koja će biti na sceni Pirotskog pozorišta u ovoj sezoni. Koji komad pripremate? Evo, kao što vidite, našli smo u jednom finom raspoloženju. Intenzivno privršavamo, mada smo tu predstavu mi završili još pre odmora, ali sad ovaj ono što su te neke finese same u pozorištu, se nešto dotera. Radi se naime o dečjoj predstavi Carevo novo odelo. Tako da ovaj premijera je zakazana za 24. sa septembar. Usto da kažem, ovaj, tu predstavu dolaze, gledaju selektori, selektorke, ne znam ko će sve što biti, a to je razlog zbog malog Joakima. Znate da je sad festival Mali Joakim odvojen od velikog Joakima, koja će biti tamo početkom negde novembra. Ovaj, konkurencija je velika, znači kad pre deseta godina bilo je muka da se tu nešto sklope neke dečje predstave za festival, međutim sad je to dosta daleko otišlo i svako pozorište ima svoje neke dute sa po jednom ili dve predstave. Mi smo uradili ovo što smo mislili da je u redu, ali dobro će biti za našu publiku, ovaj, pogotovo za dečju publiku koja voli ovaj, tu vrstu pozorišta, tako da eto, počinjemo od 24. a onda u kasnim periodu to će malo tendenje svakog drugog dana da se igra za ovaj, sve koji su zainteresovani, naravno tu su vrtići, škole i tako. Da. Dečje predstave su tradicija Pirotskog pozorišta, pomenuli ste sada i festival Mali Joakim, ovo je dakle ovogodišnji adut Pirotskog pozorišta za festival na kome ste itekako bili uspešni minulih godina. Hoće li se možda i ova predstava igrati i na Kaleu? Fantastične su bile reakcije publike, najpre na Hasanaginicu, potom i na dečje predstave koje su bile igrane tokom leta. Pa dobro, mislim da je sad ništa i zbog vremena, ali mi imamo neke ozbiljne razmišljenja što se tiče samog gradića, jer to je jedan prostor. Mi smo igrani, dosta davno se igralo tamo, pa je to nešto zapostavljeno. Sad kako je gradić sređen, ima tu ovaj elemenata da se nešto tamo, pa čak i namenski da se radi. Tako o tom potom, ali mislim da nećemo ovaj to staviti na stranu i da se uopšte ne vraćamo na tu temu. Kako radi ovu predstavu Carevo novo odelo? Da, ovu predstavu, znači, režira David Alić, naš reditelj iz Pirota, koji je bio i apsolutni pobednik pre par godina na Joakimu, tako da i svake godine su mi tamo učesnici i uvek donosim i neke nagrade, ali Grand Prix kad smo dobili, to je bilo ovako dosta odjeknulo u srpskim pozorištima, jer je stvarno predstava bila, pričamo o Malom princu, i sa tim, mislim da i sa tom predstavom neka i napravljeni prekretnici kod nas u samoj zajednici, da se malo to i ozbiljnije priđe i festivalu i radu na dečjim predstavama. Dečje predstave su čak nekad i zahtevnije nego ovaj ansambl što pravimo, jer on stvarno treba da se prilagodi i deci, tako da to nije samo ajde mi uradimo nešto IHK pa se deca smeju, mislim dosta truda treba. Da, i deca jesu najiskrenije i kažu najzahtevnije publika. Mi smo ovo počeli da radimo tu još kraja maja, tako da eto ovaj vidjet ćete jednostavno kad dojete na premijer pa ćete sami dati ocenu. Da, premijera dakle 24. septembra. Mi smo prekinuli ovu probu na sceni, ali istovremeno su i čitajuće probe u sali Narodnog pozorišta, u onoj čitajućoj sali, priprema se predstava na ovdašnjem našem pirotskom govoru, ili tako? Jeste, mi paralelno radimo, počeli smo s obzirom da je krenula nova sezona 2019-20. i prva premijera u toj sezoni oni, bit će predstava Nema dalje, nema bate, to je po tekstu Srbislava Minkovića, a režira Slobodan Aleksić, naš bivši član i pozorište i glumac ovaj koji se bavi režijom, a odlučili smo da predstava bude na dijalektu s obzirom da nismo skoro imali predstavu na našem pirotskom, tako da kažem, i evo odlučili smo se za ovu predstavu i radi se evo intenzivno. Nadamo se da će to biti negde početkom novembra ova predstava na našoj sceni, jer naša publika voli to.
voli, bez obzira kako god ovaj, neko možda imaju ovako i nekad zamerke, ali je to su predstave koje piju vodu što se tiče pozorišta. Pozorište, Pirotsko pozorište je najmanji pozorišni ansambl u Srbiji, dakle radi punom parom, sada ste rekli ova druga premijera početkom novembra, novembar je negde i mesec kada smo navikli da to bude revija predstava malih formi, hoće li to biti ove godine, odnosno kada će biti ove godine? Pa da, evo sad već znamo i datume, mada mi smo i ranije okvirno znali, to se radi ovako kontinuirano, to nije sad, evo danas ćemo pa da krenemo, jer to je i zbog samog izbora predstava, uklapati termine, cene i tako, tako da mi još završavamo otprilike tu neku samu selekciju. Cela ta naša priča oko tih malih formi počet je 28. oktobra, a završi se 1. novembra. Znači, i to će biti kao i u čast i našeg pozorišta i svih oni koji se bave ovom vrstom umetnošću, jer Pirotsko pozorište, da kažem, ove godine, a pričat ćemo o tome u nekim narednim javljenjima, ove godine navršava 75 godina postojanja i rada u kontinuitetu, jedno od retkih pozorišta koje 75 godina kao profesionalno pozorište opstajalo u svim ovim burnim vremenima, tako je to, bit će prilike da i na toj reviji kažemo malo nešto više i o pozorištu. Gledamo da to budu predstave kao i ranije godine koje su prilagođene ovoj sceni, s obzirom na to igramo u Domu vojske, predstave koje su najgledanije, te male forme, tako da očekujemo veliko interesovanje kao što je i do sada bilo. I šta još možemo da očekujemo u ovoj jubilarnoj sezoni, odnosno godini za Pirotsko pozorište? Pa evo da kažem da mi sezonu našeg igranja, sem ove 24. što imamo, koja je već zakazana, da ćemo najvjerojatnije, a to je sad sigurno, igrati ponovo Hasanagincu u Kaleu, i to će biti 21. i 22. sad ovog sljedećeg vikenda. S obzirom da je bilo interesovanje veliko, nažalost, tamo smo zakazali dva igranja, pa je tog drugog dana pala kiša i nismo mogli da igramo, mnogi nisu odgledali to i eto prilike da ljudi koji nisu gledali, da ih pozovem da, znači, u Gradiću 21. i 22. tako će biti subota i nedelja, da pogledaju ovo našu predstavu, i sa time, znači, krećemo ovaj ansambal predstave igranje na scenu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i pričat ćemo još i o jubileju i predstojećim dešavanjima u pozorištu. Hvala i vama, bit će prilike, evo i vas pratite non stop, tako da ste na izvoru informacije. Hvala još jednom. Dakle, čuli ste 21. i 22. ponovo Hasanaginica u Pirotskoj tvrđavi, a 24. premijerno na sceni i Carevo novo odelo. Početkom novembra i naredna premijera i tada i revija predstava malih formi. Čuli smo direktora pozorišta Gradimira Filipovića, a mi ćemo za čas da kažemo do Babušnice. Škole su počele školsku godinu na vreme i po planu i srednja škola i osnovna škola Despot Stefan Lazarević, ali ono što će obeležiti ovu školsku godinu između ostalog jeste i realizacija značajnih građevinskih projekata. Srednju školu u Babušnici pohađa 224 đaka, kaže direktor škole Igor Rakić, i dodaje da je školska godina počela na vreme i da se realizuju programi po planu. On dodaje da će ove godine biti realizovana i dva značajna građevinska projekta. Prvi se odnosi na adaptaciju i uređenje prizemlja doma učenika srednje škole. U pitanju je adaptacija prizemnog dela zgrade doma, gde ćemo dobiti još dve sobe, kuhinju sa trpezarijom, ušćemo grejanje u tom prizemnom delu, promjena PVC stolarije i još nekih sitnih radova. Drugi projekat je zamena stolarije, to je zamena vrata na ulazu doma učenike. Bila su stara neka vrata metalna, sada će to biti PVC stolarija. I eto, te neke radove očekujemo otprilike do 20. septembra da budu završeni, kada ćemo eto moći da radimo nesmetano. Mi smo učenike u domu upisali, malo sada postoji ta neka reorganizacija kad su u pitanju ti radovi, ali eto, do 20. ćemo rešiti sve te probleme i
nastaviti nesmetano sa radom. Drugi projekat koji će biti realizovan je adaptacija srednje škole sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. To je projekat koji finansira Kancelarija za javna ulaganja i po mojim procenama vrednost radova je preko 100 miliona dinara, što dosta toga govori koliko će to biti ozbiljan projekat. Ja sam i ranije već govorio za medije, ali se eto malo odužio taj projekat jer već 8 meseci su vršene razne dorade projekta i izmene, tako da smo evo baš juče zvanično dobili informaciju da je sve završeno i da se sad očekuju dalje procedura oko raspisivanja tendera, kasni izbor izvođača, rokovi koji tu teku i po nekim prvim proračunima da će to nekad krajem novembra ili decembra sve te stvari biti gotove i da počne se raditi. Osnovna škola Despot Stefan Lazarević, prema rečima VD direktorke Ljiljane Stanković, ima 518 učenika u matičnoj školi i 11 izdvojenih odeljenja. Direktorka škole kaže da je u toku realizacija projekta sanacije fasade i prozorskih otvora na objektu fiskulturne sale ove škole. Projekat je vredan više od 8 miliona dinara i finansira se uz podršku lokalne samouprave i ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. U saradnji sa lokalnom samoupravom imamo i energetsku efikasnost, to jest projekat sanacije fiskulturne sale, fasade i prozorskih stakala i mogu vam reći znači, da smo izuzetno zadovoljni sa saradnjom sa lokalnom samoupravom, to je znači, jedan od mnogobrojnih projekata koje su oni podržali na čelu sa predsjednicom i sa njenim timom i još jednom ovako se zahvaljujem svima, znači celoj lokalnoj samoupravi što imaju razumevanje znači, za našu školu. Ova škola deo je programa Povezane škole koje je realizovalo Ministarstvo prosvete. Za vreme letnjeg raspusta uz podršku kompanije Tigar Tires u dvorištu škole postavljena je letnja učionica. Dani evropske baštine su manifestacija koja se ovih dana obeležava u Evropi pa i u Srbiji. Kod nas je obeležava muzej Ponišavlja i ovih dana su organizovani brojni programi. O tome u našem programu govorila kustos muzeja Tatjana Karanović, a naša ekipa juče bila na terenu i propratila prvi dan ove manifestacije koji je obeležen programom Pirotski biseri. Obilaskom najstarijih spomenika kulture u Pirotu počeo je program Pirotskog muzeja Ponišavlja u okviru ovogodišnje manifestacije Dani evropske baštine. O istorijskim činjenicama i značaju pirotskih bisera zainteresovanima je govorila Tatjana Karanović, kustos muzeja Ponišavlja. Cilj je da se u suštini pobudi interesovanje za te objekte i da jednostavno održimo, to jesu pirotski biseri, takva mi je zamisao bila, da podsjetimo da to jesu naši biseri koje treba čuvati. Da taj đerdan jednostavno ne pokidamo, nego da s generacije na generaciju prenosimo saznanje o njima, da obogaćujemo, da se prati istraživanje, da se obogaćuje priča koja postoji o njima i da to bude jedna kompaktna celina koju nećemo zaboraviti. Večerašnji program dođi da slušamo muziku na prostoru nekadašnje najlon bašte i u donjem gradu Pirotske tvrđave, namenjen je svim uzrastima. Zabavno večer, da ga ja tako nazovem, uz izložbu radioaparata, gramofona starih i tako onoga što se zaboravilo. I da deca iz škole Duško Radović vide te stare aparate i da kroz tu priču sa njima u stvari pokušamo da i njima objasnimo to neko vreme koje nam se gubi, a koje opet ima i deo u nekoj našoj kulturnoj prošlosti grada. Četvorodnevni program obogaćen nizom aktivnosti koje svedoče o kulturnoj baštini grada traje do subote 14. septembra. Petak i subota jesu rezervisani za naše stalne muzejske postavke. Opet naša priča da smo mi otvoreni, da su to ustanove koje su treba da budu bliske svim našim sugrađanima. Tako dopunit ćemo opet priču o našoj baštini, da li je u pitanju arheološka postavka ili stalna naša postavka u kući porodice Hristić. I mislim da će biti ovako jedan program za zadovoljstvo građana, jer je upravo ono što nam je stiglo kao preporuka za manifestaciju, inače je Ministarstvo za kulturu i informisanje pokrovitelja ove manifestacije kao i Evropska komisija, stigla je preporuka da se vrati sećanje na mesta koja su nekada bila mesta zabave. Ovih dana u fokusu je grad Pirot i njegova prošlost. Manifestacija Dani evropske baštine se od 2002. godine održava u Srbiji. Drugi folklorni ansambl Doma kulture od 13. do 19. septembra učestvuje na Međunarodnom folklornom ansamblu u Istibanji u Severnoj Makedoniji. Pored Pirotskog na festivalu učestvuju i ansambli iz Severne Makedonije, Sjedinjenih Američkih Država, Izraela, Turske, Slovačke i Albanije.
6 medalja, 3 srebrne i 3 bronzane, bilans je učenika osnovne škole 1. maj iz Trupala na upravo završenom međunarodnom sajmu robotike u Rumuniji. Predsednik gradske opštine Crveni krst za učenike i nastavnike organizovao je prijem, a najuspešniji takmičarki poklonio je tablet računar. Sledi prilog kolega Niške TV Zone Plus. Učenici osnovne škole 1. maj iz Trupala i ove godine sa međunarodnog sajma robotike u Rumuniji vratili su se okićeni medaljama. Doneli su 3 srebra i 3 bronze. Tim iz Trupala su činile 4 devojčice i 2 dečaka. Đaci kažu da nije bilo lako takmičiti se u konkurenciji od oko 200 takmičara. Bilo mi je zadovoljstvo da idem na ovo takmičenje i da postaknemo isto i drugu decu da se isto takmiče. Kad sam bila mala, gledala sam na televiziji kao robote, ne znam, i to me interesovalo. I nastavnik mi je isto pitao me pravo da idem, ja nisam znala šta je to. Mislila sam možda je mnogo teško ili šta već, i kad počne da se uči, onda je mnogo lakše. Discipline u kojima su odneli medalje srpski đaci su programiranje robota i STEM tehnologije. Na ovom takmičenju i ranije su osvajali medalje. Druga ekipa iz škole 1. maj Trupale pre 2 godine je na državnom prvenstvu tim istim robotima osvojila drugo mesto, drugu medalju. Dobili smo jedan drugi robot, ozbiljniji, i prošle godine smo učestvovali u kvalifikacijama za svetski kup koji se organizuje u Šangaju. Ova ista ekipa je bila učesnica, bile su treće na nivou države. Opština Crveni krst nagradila je najbolju takmičarku tabletom. U opštini kažu da su im najdraži uspesi koje ostvare najmlađi. Iz godine u godinu ovi mladi naučnici nam donose velika priznanja. Siguran sam da će i prošle godine su nam doneli, ove godine su ostvarili veliki rezultat. Promovišu našu gradsku opštinu Crveni krst, promovišu našu Republiku Srbiju kao mladi naučnici, robotičari, i ovom prilikom želimo da im se zahvalimo, da smo ponosni na njih i da im poželimo da iduće godine još veće i još bolje uspehe postignu. Opština Crveni krst bila je pokrovitelj putovanja niških đaka u Rumuniju. U nastavku emisije i dve vesti iz sporta, košarkaši Pirota zabeležili su pobedu i u trećoj trening utakmici. Juče su u Pravecu u Bugarskoj pobedili ekipu Akademika iz Sofije sa 91:87. Najefikasniji u našem timu bio je Dušan Filipović sa 21 poenom. Stanković i Đonlić su postigli po 13, a Matović 12 poena. Tokom vikenda naši košarkaši učestvuju na memorijalnom turniru Milan Milošević Mića u Nišu. Pored košarkaškog kluba Pirot učestvuju ekipe Niša, Napretka iz Aleksinca i Car Konstantina iz Niša. Ženski rukometni klub danas igra još jednu trening utakmicu. Naše rukometašice gostuju u Beloj Palanci gde se sastaju sa ekipom Remizijane. Meč u sportskom centru Banjice igra se u 20 sati. Obe ekipe takmičit će se u narednoj sezoni u prvoj ligi Istok. Mi smo ovim vestima završili ovo izdanje Hronike. Ja vas pozivam da ostanete uz naš program. Očekuje vas emisija Gost u studiju. Gosti su Igor Zimiti, direktor fabrike Tigar Tires, i Piotr Sokol, menadžer službe bezbednosti i zdravlja na radu, i govorit će o predstojećem 5. jubilarnom porodičnom danu bezbednosti koji će ova kompanija organizovati u subotu 14. septembra u Hali K. Prijatno večer.